Zdravo, moje ime je Katarina. Dobrodošli na osmi čas. Hajde da se podsjetimo šta je to što smo naučili na prethodnom času. Na prethodnom času naučili smo šta je to grananje i koje vrste operatora postoje. Podsjećam te da sve lekcije možeš pogledati na linku koji se nalazi iza mene. Na današnjem času pokazat ćemo neke od primjera matematičkih formula u programiranju. Tačnije, naučit ćeš kako da stečeno znanje iz matematike primjeniš upravo u programiranju. Želim ti uspešan rad. Scratch je, kao što smo do sada videli, jedno izuzetno zanimljivo okruženje u kome možemo dosta toga da radimo, da postavljamo različite likove na pozornicu, da menjamo njihove kostime, menjamo izgled pozornice, da se ti likovi i različiti izmenjeni kostimi kreću, menjaju i svašta nešto. Ono što želim danas da ti pokažem jeste da zapravo korišćenjem Scratcha možeš da računaš. I neke različite formule koje susrećeš u matematici možeš i ovde da preneseš i da se malo poigraš sa tim već dobro poznatim zadacima koji su prepoznatljivi za taj predmet kao što je matematika, ali prosto možemo malo da ih izmestimo iz tog nekog svakodnevnog okvira i da se poigramo svim tim što tamo radite na časovima matematike. Želim da ti pokažem ovaj ovde, ovu grupu blokova, operatore, i ono što ću prebaciti u ovaj deo za pisanje skripti jesu ovi blokovi. Dakle, blokovi sa plus, minus, puta i podeljeno. Ovo su aritmetičke operacije sa kojima sam potpuno sigurna da vi u ovom trenutku u petom razredu već jako dobro stojite. I hajde da vidimo šta se dešava kada u ove ovde prazne kućice unesemo određene brojeve. Ako recimo ovde napišem broj 2, pa nakon toga napišem broj 4, i ako kliknem na ovaj blok, dobit ću rezultat 6. Dakle, suštinski samo jednim klikom na ovaj blok mi možemo da izračunamo kolika je vrednost zbira brojeva 2 i 4. Isto to će se desiti ako hoćemo da vidimo kolika je razlika neka dva broja. Dakle, 10 i ovde 8, kada kliknem na ovaj blok, dobit ću rezultat 8. Pogledaj, ovde sada imamo jedan blok koji predstavlja množenje, ali simbol za množenje nije onakav na kakav smo mi naučili na časovima matematike, dakle nije ona jedna tačka, nego je to zapravo zvezdica. Tako da prosto i generalno kasnije kada budeš prešla na tekstualno programiranje u nekim programskim jezicima kao što je to recimo Python koji te čeka sledeće godine, koristit ćeš upravo ovu zvezdicu umesto simbola tačkice na koje smo se mi već navikli u okviru časova matematike. Pa hajde da probamo i ovde recimo 12 i ovde stavimo broj 2, kliknemo i zaista dobijemo broj 24. Isto će se desiti i sa deljenjem, stavit ćemo 5 i stavit ću 15 i stavit ću 5, kliknut ću i dobit ću upravo taj rezultat, broj 3. Dobro, hajde sada da pogledamo nešto ovako i da probamo isto ovo da prebacimo u Scratch okruženje. Dakle, da zapišemo 2 plus 4, što množi 12 minus 2, ali u Scratchu. Dakle, imamo 2 plus 4, što množi 12 minus 2. Vraćamo se u naše Scratch okruženje i kao što smo mogli ovde da vidimo, dakle, imamo jednu zagradu, drugu zagradu i između ovih dveju zagrade se nalazi množenje. Vratit ću se u ovaj ovde deo, uzet ću upravo ovaj blok sa množenjem, a ono što mi treba, ok, ove možemo sada da sklonimo, ovo može da ostane, i dakle, treba mi ovaj minus, ovo je višak, tako da sklanjamo. Ovde stoji 2 plus 4, to već imamo ovde otkucano, a u drugoj zagradi je 12 minus 2, pa ćemo to i da napišemo, 12 minus 2 već imamo igrom slučaja, te ćemo to tako i ostaviti. Šta sada možemo da uradimo? Pa reći ćemo, dakle, hajde sad da u ovaj prvi deo, dakle sa ove leve strane, u odnosu na znak puta, stavimo ovo 2 plus 4, a sa ove druge strane ćemo staviti
upravo ovu razliku 12 minus 2. Kada kliknemo na sve ovo, dakle, možemo da vidimo da je rezultat 60. Dakle, 2 plus 4 je 6, 12 minus 2 je 10 i kada se ove dve strane pomnože, zaista kao rezultat dobijemo broj 6. Dakle, uspeli smo da izraz koji izgleda ovako i sa kojima si se susretao, odnosno susretala na časovima matematike, uspemo da opišemo i ovde u skreč okruženju. Sada bi bilo lepo da uključimo naš lik na pozornici, da se nekako uključi u celu ovu priču sa izračunavanjem, odnosno recimo da on bude taj koji će da nam saopšti koliki je proizvod ove dve zagrade koje smo videli malo pre. Tako da idemo ovde i reći ćemo izgovori i onda ćemo ubaciti, ok, mogli smo da prosto smanjimo bar u ovom trenutku. Dakle, izgovori, ceo ovaj izraz koji smo imali i možemo da idemo na događaje, dakle, kada se klikne na zelenu zastavicu, da naš lik izgovori kolika je vrednost ovog ovde. Ok, to ćemo ovako da pomerimo. Izraza možemo i da smanjimo, čisto da možemo isto vrijeme sve to da vidimo. Kliknut ćemo na zastavicu i evo ga. Dakle, mačak je izgovorio koliki je rezultat svega ovog. E sad možemo dalje da se igramo, zapravo. Susrećemo se sa zadacima u kojima će se ove vrednosti koje se nalaze u kućicama menjati. Prosto ne mora uvek da ovde bude 2 plus 4, može da stoji nešto drugo. Tako da bi sada bilo jako zgodno da nađemo način kako da ovo zapamtimo negde, dakle prosto da zamislimo kao neki vid kutije u kojoj ćemo da smestimo vrednost ovog zbira ovde. I moramo toj kutiji u kojoj ćemo da stavimo vrednost da damo neko ime. Zapravo, mi ćemo se sada pozabaviti nečim što se naziva promenljiva. Dakle, sada ćemo da se pozabavimo načinom zadavanja promenljivih. Ćemo sada na dugme, napravi promenljivu i pojavit će se ovakav jedan dijaloški prostor. S obzirom da želim da dam ovom ovde, dakle ovom ovde zbiru neko ime, nekako je najlogičnije da ta promenljiva ima vrednost upravo zbir. Dakle, napravi promenljivu, reći ćemo zbir. Okay. I evo je ovde. Dakle, sada smo napravili jednu našu promenljivu, dakle sami kreiramo promenljive i već odmah sada ću kreirati promenljivu koja će se zvati razlika. Dakle, napravi promenljivu, reći ćemo da je to razlika i napravit ćemo je, tako da imamo promenljivu zbir i promenljivu razlika. Uzet ćemo sada ovo i reći, dakle sad koristim ovaj blok koji kaže neka je zbir. Dakle, neka zbir bude i to će biti ovaj ovde deo. Ono što želim, na što želim u ovom trenutku da ti skrenem pažnju, jeste da su se određene novine desile i ovde na našem prozoru. Dakle, ove promenljive razlike i zbir koje smo napravili su se pojavile upravo ovde. Dakle, pojavile su se na pozornici. I vidimo, dakle, zbir je toliko, razlika je toliko. Ukoliko sklonimo ovu štiklicu sa ove strane, dakle, ukoliko ovo više nije štiklirano, onda se ni vrednosti ovih promenljivih neće videti, ali ukoliko ponovo štikliram ove promenljive, odnosno njihova imena, vidjet će se ovde na pozornici. Dakle, kao što rekao smo već, zbir ovdje stoji da je vrednost promenljive zbir 0. Međutim, mi smo ovdje već stavili da je zbir 2 plus 4. Kliknut ćemo na ovo i kao što vidiš, vrednost ovdje više nije 0, nego je upravo 6. Upravo onoliko koliko bi trebalo da bude. Ponovo uzimam isti blok i reći ću neka razlika bude, unosimo ovaj blok koji je potreban da bude, pogledaj, i dalje razlika na nuli, vraćam se, kliknut ću na ovo i evo ga, dakle vrednost razlike, to jest promenljiva razlika ima vrednost 6.
Ok, smanjit ću ovo i reći, hajde sad da stavimo, ok, ovako, šta želimo zapravo sada da se desi, pa želim ovde razliku, odnosno da se ovde pojavi promenljiva zbir. Hoću to da napravim tako i želim da mačak izgovori kolika je vrednost proizvoda zbira i razlike. Dakle, uveli smo ove dve promenljive. Ok, samo što je ovo bio nelogičan sled. Hajmo ovako, to je u redu. I na kraju ovo da se izgovori. I hajde da se prebacimo u ovaj malo bolji mod. Kliknut ćemo na zelenu zastavicu i da, desilo se upravo ono što smo i želeli. Dakle, postigli smo to. Ovdje ćemo samo staviti, recimo, da to traje nekih 5 sekundi. Ponovit ćemo još jednom. Zelena zastavica. I zaista mačak je izračunao kolika je vrednost ovog brojevnog izraza koji smo malo pre izračunali. Ovako, samo je mačak to rekao. Vodim te sada u net kabinet da pogledamo zajedno šta je to što tamo možeš da naćiš. Promenljive. Nekako smo iz skreč okruženja, postepeno stavljajući blok po blok, uvodeći ovu priču da zapravo korišćenjem okruženja skreč možemo da računamo, došli do jednog izuzetno značajnog pojma, kao što je pojam promenljive, koji se koristi u oblasti računarstva. I ova slika ovde je jako lepa vizualizacija onoga o čemu sada govorimo i onoga o čemu smo malo pre govorili, gde smo mi zapravo napravili jednu kućicu, jednu kutiju kojoj smo dali ime i upravo u tu kutiju smestili određenu vrednost. Sve detaljnije u vezi sa ovim možeš da pročitaš na jednom od časova u net kabinetu koji je posvećen zapravo u kabinetu koji je posvećen za 5. razred osnovne škole predmeta informatika i računarstvo. E sad, sve ono što sam ja negde ispričala takođe već postoji ovde. Dakle, možeš da vidiš da se podsjetiš toga kako definisati promenljivu, zapravo kako je u skreč okruženju zadati, dati joj naziv, dakle pojavi se ovakav dijaloški prozor i možeš na taj način prosto da daš ime i da dodeliš određenu vrednost, koji je to blok koji se koristi za dodeljivanje vrednosti određenoj promenljivoj i tako redom. E sad, ono što bih ja volela u ovom trenutku da zajedno prođemo, jeste jedan mini projekat koji izgleda ovako. E sad mi možemo njega negdje i da modifikujemo, ali svakako hajde da pročitamo zajedno formulaciju ovog zadatka koji se nalazi ovde. Janko je sa drugovima išao da igraju klikere. Da bi igra bila ravnopravna, svi su od kuće poneli isti broj klikera. Sljedeći program pita koliko ima Jankovih drugova i koliko svaki od njih ima klikera, a ispisuje koliko klikera imaju svi zajedno. Dakle, Janko i drugovi su krenuli da igraju klikere, igra bi trebalo da bude ravnopravna i svi su od kuće poneli isti broj klikera. Naš zadatak je da, jel tako, pitamo koliko, dakle sljedeći program pita koliko ima Jankovih drugova i koliko svako od njih ima klikera i na kraju bi trebalo da ispišemo koliko imaju klikera svi zajedno. To je ono što bi sada trebalo da prebacimo u skreč okruženje. Dobro, vratimo se sada zajedno u skreč okruženje. Možemo da sklonimo ovo što nam je ovdje bilo zadato, ovo ćemo da sklonimo također. Prebacit ćemo se u mod koji nam je jednostavniji za rad. I sada bi trebalo da postavimo pitanje. Dakle, idemo ovde i reći ćemo pitaj i čekaj. Šta je to što pitamo? Pa pitamo koliko Janko ima drugova. To je naše pitanje. Dakle, koliko Janko ima drugova? E sad bih mogla da pokrećem program i da proveravam prosto da li je u redu to što sam složila u ovom ovde delu. Postavit ću sebi i ovu zelenu zastavicu, prosto da mogu da pokrenem sve ovo. Prebacit ću se u drugi mod, kliknut ću na zelenu zastavicu i da. Mačak je pitao koliko Janko ima drugova.
Ono što će se desiti nakon ovog pitanja jeste da ću ja upisati, to jest uneti ja ili vi ili bilo ko drugi, neki broj ovdje. Odnosno, unećemo broj drugova. E sad, trebalo bi prihvatiti taj broj drugova. Dakle, prosto trebalo bi da postoji neka kutija u kojoj će se upisati ta vrednost, a sa kojom mi kasnije možemo nešto da radimo. Tako da, sad se vraćamo u određene druge sekcije za rad sa blokovima. Zapravo, ono što nama treba jeste ponovo da se vratimo u ovaj ovde deo osjećaji i gde možemo da nađemo odgovor, pa to možemo da nađemo ovde. Dakle, to što se upiše ovde, dakle to što će korisnik upisati u ovom ovde delu, dakle neki broj, smešta se u ovaj odgovor. To je zapravo odgovor koji se unosi na pitanje lika koje se nalazi na pozornici. Dobro, pre nego što se pozabavimo time, potrebne su mi dve promenljive. Potrebna mi je jedna promenljiva koja se naziva broj drugova, je tako, koliko Janko ima drugova, dakle potrebna mi je promenljiva broj drugova i potrebna mi je također koliko svako od njih ima klikera. Tako da ćemo napraviti promenljivu broj drugova. Okay. I napravit ćemo promenljivu broj klikera. To je to. Okay. I imamo upravo te dve promenljive koje su sad također vidljive ovdje, ali u ovom trenutku obe te promenljive imaju vrednost 0. Ono što sada radimo, ponovo se vraćamo u mod koji nam je jednostavniji i lakši, naravno prekinut ćemo ovaj program, jednostavniji za rad. Možemo da povećamo ove blokove da bi bili vidljiviji. Dakle, postavili smo pitanje i šta sad želimo? Pa ponovo uzimamo ovaj blok, dakle uzimamo ovu pazlicu i reći ćemo, pošto je bilo pitanje koliko Janko ima drugova, neka je broj drugova, dakle šta? Pa upravo ono što je odgovor. Dakle, sada ćemo promenljivu broj drugova postaviti na vrednost odgovora. Kada smo to uradili, šta je ono što mi želimo? Sada želimo da saznamo koliko je svako od tih drugova doneo klikera. Onda se sada vraćamo ponovo u ovaj, ovdje, zapravo tu smo već, u ovaj ovdje deo i biramo identičan blok, samo što sada postavljamo novo pitanje, a to pitanje glasi koliko svako ima klikera. Mislim da je to dovoljno smisleno pitanje. Dakle, koliko svako ima klikera. To je to. Opet isto. Dakle, sada koristim ovaj ovdje deo. Dakle, neka je, sad ne više broj drugova, nego broj klikera, jednak čemu? Pa također odgovoru. Dakle, to je prosto privremeno mesto gde se stavljaju odgovori koje mačak dobija onog trenutka kada postavi neko pitanje. Ajde sad da pokrenemo ovo, kliknut ćemo na zelenu zastavicu, koliko Janko ima drugova, neka Janko recimo ima 3 druga, ok. Evo ga sledeće pitanje, koliko svako ima klikera, pa neka je svako doneo recimo 5 klikera. Ništa se neće desiti, jel tako? Dakle, osim ove ovde promene koju gore vidimo, pored broja drugova i broja broj klikera, ništa se ne dešava jer zapravo mi nismo ovdje dole ni stavili šta je to što može da se dešava. Prosto program se izvršio, došlo se do posljednjeg bloka i to je to. Vraćamo se ponovo u mod za rad i evo nas ovdje. Šta želimo sad da izračunamo? Šta mi hoćemo? Dakle, pitanje je koliko svi oni zajedno imaju klikera, pa pitanje je koliko imaju zajedno klikera. Dakle, treba nam broj Jankovih drugova i treba nam broj klikera svakoga od njih. Međutim, nije dovoljno samo pomnožiti broj Jankovih drugova, dakle broj drugova pomnožiti brojem klikera, jer to ne bi bio valjan odgovor. Suštinski, svi oni donose, uključujući i Janka, jel tako, uključujući i njega, isti broj klikera. Tako da je broj drugova u stvari broj drugova plus 1. Jer je pitanje bilo koliko Janko ima drugova, pa onda moramo na taj broj da dodamo još 1, jer moramo da računamo i Janka. Tako da se sada vraćamo
u ovaj deo sa operatorima treba nam ova sekcija za množenje, ovaj blok za množenje, jel tako? Gde će se na ovom prvom mestu naći šta? Naći će se, dakle sad potpuno je sve jedno, pošto je nebitno da li ćemo pisati a puta b ili b puta a, odnosno da li ćemo pomnožiti broj klikera brojem drugova plus 1 ili broj drugova plus 1 pomnožiti brojem klikera, tako da ovde možete da izaberete suštinski kako ćete to da uradite. A ono što ću ja uraditi, recimo da ćemo broj klikera koji imamo, ok, broj klikera, sada množimo nečim što nije baš samo broj drugova, ali nam to svakako treba, no moramo da uzmemo još jedan blok, a to je broj drugova i onda ćemo ovde reći plus 1 i to ćemo ubaciti u ovaj deo ovde. Dakle, u suštini to je izraz kojim zapravo, dakle to je formula po kojoj mi računamo koliko ukupno klikera se nalazi na jednom mestu, odnosno koliko klikera ima ova družina. Šta sad možemo da uradimo? Pa možemo recimo da odemo na izgled, pa da kažemo izgovori baš ovo, vratimo ovo ovde i recimo da je to. Dakle, ajmo sada da pokrenemo program, unesemo neke jednostavne brojeve, uvek treba unositi neke manje brojeve koji su lako proverljivi, dakle da vi možete na pamet da proverite da li je to što ste uneli tačno, a ne neke ogromne brojeve gde bi vam trebalo digitalno da izračunate koliki je neki proizvod. Ok, vraćamo se u ovaj mod, zelena zastavica, koliko Janko ima drugova, neka Janko recimo ima dva druga. Ok, kliknemo na ovo. Koliko svako ima klikera? Neka svako ima dva klikera. Dobro. I odgovor je 6. Zašto je odgovor 6 i da li je odgovor tačan? Prvo, broj drugova je 2, a ukupno drugova je 3, jel tako? Pošto ako Janko ima dva druga plus on, to su u suštini tri druga koja se igraju, svako od njih ima po dva klikera i to je zapravo tačan odgovor. 3 puta 2 je jednako 6. Tako da smo mi ovim ovde uspešno rešili ovaj zadatak. Ono čime bismo možda mogli za trenutak samo da nastavimo ovaj zadatak jeste da prilikom izgovaranja mačka krajnjeg odgovora, odnosno krajnjeg rezultata, imamo taj jedan mali nastavak, odnosno dodatak na samom početku gde kaže da je broj klikera Jankovih drugova toliki. Eto, prosto želim to da ti pokažem. Dakle, vraćamo se u ovaj ovde deo operatori i koristit ćemo ovo spoj. Šta želimo da spojimo? Pa želimo da spojimo određeni tekst koji mačak izgovara sa onim što nakon toga, dakle, sa određenom matematičkom formulom po kojoj se zapravo računa broj ovih klikera Jankovih drugova. Tako da možemo da napišemo još to. Dakle, broj klikera je, pa ćemo staviti dve tačke, mali razmak, a onda ću ovaj deo da otrgnem odavde, dakle, sada kažem, spoji ovu rečenicu ovde sa ovim, što, dakle, sa formulom po kojoj računaš sve što bi trebalo, dakle, ono što je suštinski bitno za ovaj zadatak, i recimo neka, dobro, hajde da smanjimo još ovo da možemo valjano da upišemo broj, dakle, neka sve to stoji 5 sekundi, tako da, Dakle, dodali smo samo još ovo spoji, imamo određeni tekst sa odgovarajućim brojem. Pokrenut ću ponovo, ok, i vratit ću ovaj mod, koliko Janko ima drugova, hajde, dakle, ponovo da ostavimo na istim brojevima dva druga i svako od tih drugova ima po dva klikera, dakle, ukupno imamo tri druga sa dva klikera, očekujemo da je rezultat 6. Broj klikera je 6. Dakle, samo smo ovim nadogradili ono što se vidi u ovom oblačiću iznad mačkove glave. Želim sada da te vratim u net kabinet. Prosto ovde se nalaze časovi koji su prosto poređeni po temama koje se obrađuju u školi, a ono na što želim da obratiš pažnju jeste baš ovaj osmi čas promenljive, koje smo zapravo sada i negde zajedno prošli. I ono što preporučujem da uradiš jeste kviz.
Dakle, jednostavno se pokreće tako što se klikne na dugme za počni kviz, gde ćeš moći, prolazeći, tj. Odgovarajući na pitanja koja se nalaze ovde, da proveriš svoje znanje, koliko ti je ono što smo do sada prošli jasno ili ukoliko postoje neke nerazjašnjene stvari, da se vratiš u ovaj deo koji se odnosi, dakle, na same promenljive, pa da ponovo pročitaš cijel ovaj tekst ili eventualno ponovo pogledaš ovaj čas. Na narednom času u okviru NET kabineta nalaze se promenljive vežbanje, što takođe jeste jedan od načina da prođeš kroz ovo gradivo na još jedan način, kroz nove vežbanje, nove zadatke i da napraviš neke nove projekte koristeći Scratch okruženje. Dakle, hajde da se podsjetimo šta je to što smo naučili na ovom času. Na ovom času pomenuli smo neke od primjera matematičkih formula. Koristili smo formule za izračunavanje površine i zapremine i izračunavali različite matematičke izraze. Nadam se da si uspeo da povežeš matematiku i programiranje. Za tebe smo spremili novu lekciju koja se nalazi u našoj online učionici na sajtu koji možeš videti iza mene. Vežbaj, programiraj, uradi testovi i pitalice. Vidimo se na narednom času. Zdravo!